Veliki ja, pozdrav svima ljudi, ja sam Marko, dobrodošli u moj novi klip. Danas ću u ovom klipu da isprobavam koks čokoladicu. Ona ovako izgleda. Pionir je. I sad ću da je otvorim i to je to unboxovanje. Zato ću klip samo da otvorim. Evo ovako čokoladica izgleda. Ti je to. Ima ukus koksa. Ovako to izgleda. I baš lepa. Mislim ovo da je recept, da je baš lepa na čokoladica. Nije pretrano nešto skupa. Ali je dobra, cena je dobra. I ako vam se ovaj video svidao, podržite ga lajkom, share-om, subscribe-om. Uključite ono zvonce da vam stižu obaveštenja kad je ispucam novi video, do sljedećeg videa, pozdrav!